Pozdrav ljudi! Danas ćemo igrati Agario. Pa imam facecam kao što vidite. I igrat ćemo s pomoć botova pa da vidimo šta ćemo uspjeti. Čo se ima? I nemamo pokušat na rast, vidite imam bota. Albanija, Pauk, čak. Uhi. Eto ti ga. Koji fail. Neću se odmah timat. Timovat ćemo se tek poslije kad rastemo dovoljno. Evil. Nis mi nešto zloban. Nederland. Bježi. Jao, ko je? Zađi do moju radi. Ti glupi glupa. What the? Šta me neće krenut ni malo? Ajde sad. Ja nisam ne počnem ono što sam rekao. Tamo očeo sam previše tamo. Evo bota. A da, Prostani. Ajoj, kako ono pederski. Ono, prostani. Da. Skonto sam šta ću raditi. What the? Čima se. Nederland. Biži. Čak ono, biži. Na francuskom mi rekli. Biži. Pro skills. I iz početka. A gdje su moji botovi, bra? Jes. Evo ga. Nisam ga vidio. Joj. Kako zvizda i subo. Fuck. Ajmo nazvat drugčije botove. Ajmo nazvat, na primjer, Evil. Otka. Stop bots, run bots. Play. Tako. Da vidimo da vidimo da vidimo šta će biti. Hoće li tako izgledat. Ne znam. Trick split. Jumbo. Je. Evo ga, Evil. Jesi zloban. Pravo si sloban. Ne možeš biti zlobli. Ulaziš u druge ljude. Ja sam se prepodaj pauziran video. Jej, pojio sam bota. Da, bota. Medjed. What the fuck?
Ovo je bilo, ono je bilo jako blizu. Evo, možeš pojesti, ne možeš. Premalo je bio da bi pojeo. Ajde, spoji se, bre. Ono, ali nije ono. Trak! Sad se vrati vamo, pa. To je exploit. Što me ne ideš više? O, evo ga, bot, i to je onaj zlobni, ali nije baš nešto zloban, ulazi u druge ljude, pa ga, biži po. Ova sreća, pa sam se spojio. Daj pa više! Nemoj! Radar, bravo, pravi si radar. Nemaš, da. Nemo bolje. Tako je. Kako ja, joj, pojao sam se da me bot ne pojede. Jer botovi mogu... Tu! Sad, evo, Brot je bio prespor. Bota. Koliko brot? A brot? Kako brot? Brot, joj. Nemo! Koji fail? Ja se to smata. Jej, mali sam ih, jer kad... Evo ga. A ne! Surazo, skubim, kaj, bezi, pa... Simon! Please! Ne može! Ajoj, ne može! Levan! Fuck. To je bio fail. A daj, bre! Ajmo još jedan veliki fail za kraj. Radar. Nek me pojede radar. Tako, ovata. Kaj je to bio? Jako glupa partija. Pa, što vam kažem? Ostavite share, lajkujte, subscribeujte. Pa, možda se vidimo ponovo, pa...